Ja! Molim. Uđem mi češnjaš. 24 časa. Mija, jel dosta? Dosadno mi je za ovu decu. Nje. Andrija! Molim. Možda mi ne možeš kremu. Sluga. Inače, da ja danas nisam sluga, ja bih sad skočio i kupao se, ali pošto sam sluga, ja moram da čistim. Kuda je? Au, koka buba. Ko neka riba. Wow. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ponovo snimam sa Mijom, nju znate iz videa. Šta, 24 sata igramo mini društvene game. Mini games. Ja sam imala 7 godine, pa sad imam. Sad ima 9. Tako da, u današnjem videu smo odlučili da radimo nešto zanimljivo za Miju, za mene i ne baš, ali danas sam ja ceo dan Miji šta? Kako se... ja sam danas ceo dan Mijin rob, znači sve što Mija kaže ja moram danas da radim, jel' tako? Da! Okej, okay, ajde, možemo onda da krenemo video, tu nam je i Jaki. Društvo, kao što ste vidjeli u uvodu, danas Mija, ja sam tvoj sluga, radim sve što ti kažeš. Znači moram da kažem da na sve što poželiš. Tako da, šta je tvoja prva želja za danas, ajde kaži mi. Idemo na bazen. Stvarno, da idemo u selo na bazen, okej. Okay. Znači treba da spakujem sve stvari, kupeći peškire, šta još ti treba za bazen, ništa više, treba neka krema za sunčanje, bademantil. Može, ali imamo. Imamo sve to, imamo. Tako da ćemo to sada spakujemo. Pa tu kremu. Da se spremimo. Da. A znaš šta, nismo uradili? Šta? Sad smo se probudili, treba prvo zube da operemo, ali ja sad kao tvoj sluga mora da ti perem zube. Ne treba. Ne treba, sama ćeš. Da. Ja! Molim. Uđem mi ćeš naš. Evo. Čekaj. A, napravi mi mesto. Molim te, tvoj sluga mora da ima mesto. I ovako. Jel boli? Da te ne čuva? Pa moram, ne znam kako mi ja treba. Gledaj, ti ko da si spavala... S vukovima, znaš koliko si da čupa? I treba ovde do dole. Aha, a gdje koliko će to da čupa, jel čupa? I bre. I bre. Čekaj, stani, mora prvo ovako, ne vezi, izdrži, stisni zube i izdrži. Ale, ale. Gotovo, jel ti se sviđa, jel dobro? Može. Top, ajde, jedva čekam da čujem šta je sljedeće. Pa, tražim ti kupači. Ne mogu ja da tražim. Pa, ja sam ti sluga, e, jel može ovaj? Mogu taj? Da. Okej. Okay. E, tu smo stavili kupaći, imamo ispod peškire, tako da spremni smo da krenemo. Are you ready? Are you ready? Yes, yes! Moja današnja gazdarica mi je naredila da čistim bube koje su sinoć pale u bazen, tako da ja sad to moram da čistim da bi ona mogla da se kupa. Očisti ovu bubu, ne znam. What the heck? Au, koka buba! What the heck is that? Ćao! Inače, da ja danas nisam sluga, ja bih sad skočio i kupao se, ali pošto sam sluga, ja moram da čistim. Bukvalno mrzim što moram da čistim bube, umjesto da se kupam i da uživam u ovako prelepom sunčanom danu. Gledajte, ovo je živa! Gledajte koliko buba sam ja uhvatio, ali ja ne znam šta je ono onda ogromno. Bukvalno... A bogova živa. Bukvalno izgleda kao neka riba, šta je ono? No, mislim da je onaj što skače, ona buba. Ovo je najveća buba koju se... Šta je ovo, liči? Ko neka riba. Wow. Znači, ne znam šta je to. Da, to je skakavac, ja mislim. Sigurno. Fujčina. Andrija. Molim. Možda mi namažeš kremu. Za sunčanje? Da. Mogu. Ajde, dođi ovde. Stavimo ovu ležaljku. Čekaj. Za mene? Za tebe, normalno. Dobro. Ti si gazdarica danas. Ajde, leži tu. Ajde, leži, okreni leđa. Da te namažem. Leđa, Mija. Leđa, pevo ti leđa. E, lele. Šta je? Mnogo krema. Tako, hoćeš malo i noge da ne izgoriš. Isto, Andrija. Šta? Kaži. Žedna sam. Žedna si. Napravi mi sad. Sad ću ja da ti napravi neki specijalan. Samo sedi tu i čekaj. E, evo ga, našao sam baš od jabuke. E, izvolite, gospođice. Hvala. Jel vam se sviđa, probajte. Lepo. Ekstra. Ljudi, meni je toliko vruće, Andrija, i toliko mi se... Molim, kupa mi se. Napumpaj mi ovu loptu. Šta ti napumpam loptu? Loptu. Ekstra, ekstra. Ja sad treba i da duvam loptu na ovo vruće.
Šta se još sljedeće da radim? Ideš u vodu sa mene. Jel se ne šališ? Stvarno? Da. Stvarno? Stvarno? Hvala Bogu, pa ja mogu. Jel ovo mora do kraja da naduvam? Ne treba, ne mogu. Ne moram. Ekstra. Ne, lopta. Evo, napokon i ja da uđem. Mogu da ja stavim. Možeš, ajde. Ajde, ovdje kamera. Da. Šta ćemo dalje mi ja da radimo, ajde. Hoće ti idemo svoje ramena. Gdje? Na moje ramena pa da idemo duboko. Ajde, ja sam sluga, ja moram da nosim. E, idemo sad malo dublje da hodamo. Ja imam 3 metra, tako da to nije baš problem. Da ti nisam sluga, ja bi te sad ovako malo. Mama, pozadi. Ali pošto sam sluga, ne smem. Ima puno bube. Pa nisam. Pa nisam, ne mogu ja baš toliko dobar sluga da budem uvek, non stop. Malo okret. Nemoj, hoću sad idem tamo. Opa. Pa ti si mnogo jaka. Mija, jesi možda gladna da ti tvoj sluga donese nešto da jedeš? Može. Šta ti se jede? Možda pomfrit ili supa. Pomfrit ili supa? Da. Ne znam. Pomfrit, znam da napravim. Supa ako ima u kesici, to ću znati napravim. Moja frizura trenutno. Kao ludi naučnik neki. Evo ga specijalitet, sad ću da im odnesem, malo ne izgleda najreprezentativnije. Pa, i da ju se ne sviđa, ja bolje iskreno ne umem. Ajde Mija, gotov je pomfrit. Hvala. Malo je vruće da jedeš s Andrejem. Gde da vam stavim? Tu evo. Ajde, ali pazi, vruće je Andrej. Ajde, ocena za pomfrit, da mi kažeš kako sam ga napravio, od 1 do 10. Ja bih rekla 10. Stvarno? Pa čak ni ja mu ne bi dao 10, ali dobro. Hvala, baš si skromna. A ja ne znam uopšte da li ja kao sluga imam pravo da jedem, a? Da. Imam? Da. Hvala ti. Ti si nekad dobra gazdarica čim daješ da ja jedem. Pa dobro. Pa dobro. Inače, jedna zanimljiva činjenica mi je tela da se ovdje video zove da 24 sata ti govorim da, a ja sam rekao ne, bit će bolje sluga, zato što ako moram da govorim da, onda ćeš mi ti tražiti svašta da ti kupim i ja moram da kažem da i da ti kupim, a ovako kad sam sluga, onda ne mora da ti kupim jer sluge ne kupuju poklone. Tako da šteta za tebe. Mija, hoće evo ti da se obrišeš. A može da me ladiš isto. Šta da te? Ladim. Da te hladim? Da. Evo, našao sam lepezu. I jel dobro ovako, a? Da. Jel tako dobro? Da. A malo da ti pravim hladovinu, da stojim ovako, da ti ne pada sunce i ovako da te hladim. Ne, može samo ovako. Samo da te hladim, a da ti bude ekstra. Samo ti poželiš šta hoćeš, ja sam tu za tebe. Ceo dan, šta god. Kaži. Šta hoćeš? Pa mi u voda. Pa ne mogu sad u vodu, hladi Miju. Čekaj, sad imam preča posla. Posle ćemo po frizbi. Sutra snimamo tebe, ti da mi naređuješ 24 sata, pa tačno da se ubijem onda. Mija, jel dosta? Dosadno mi je, zovi decu. Koju decu da zovem? Oni tamo. Da zovem komšije, da dođu? Da. Stvarno? I da. Pa šta ja da radim? I sad onda svima da budem sluga. Gde su komšike, jel dolaze? Da. Pa gde su, nema ih. What you ask me, come here? A kind of long video for your viewers. Yeah. What if I fall? You won't. And you're gonna save me anyways, even if you have your shirt on. Yeah, I was thinking that we can make a English YouTube channel. Can you make outro for this video in English? And come Hello here. Hello everyone, thanks for watching and make sure you like, subscribe with notifications on and thank you everyone for watching. Bye! Bye! I ljudi, to bi bilo to sa ovaj video, nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obično bacite like mi, ali tebi bi bilo lepo danas da budem tvoj sluga. Da! Jer bi voljela da sam svaki dan tvoj sluga. Da. E pa taj film ćeš teško da gledaš, nećeš ga gledati sigurno. Tako da, ako vam se svidjelo ovakvo video, obavezno bacite like. Ako želite još ovakvih videa, lajkujte, pišite u komentarima šta da vam Mija i ja snijamo, može i Andrej. I vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao! Ćao!